sam zavidio malo kod Jevreja, gle čuda, i oni imaju srpsku brojčanu skalu. Znači, i vi ste primili pismenost od Srba. Isto kao i Grci. I posle toga, menja se cela slika i odnosa i svega. Mene su nazivali pustim i ludim i sve moje saradnike. Ali istina je nepobediva. Rimljani su govorili, istina je nepobediva i večna. Kad se jedan put iznese, niko je više ne može boriti. Mi smo izneli istinu, istina je pobediva. I sad, u ovom vremenu, i mirno možemo da kažemo, pobjeda je naša.